Dobro jutro, poštovani gledalci, gledate jutarnji program, ne gledam ti ja to, kao što znate, vreme je došlo da ugostimo i našeg prvog gosta, jednu mladu zvezdu, ja ga sećam, pamtim od Zadruge 1, kad smo gledali Pinkove zvezdice, on je tad imao samo 13 godina i probrao je simpatije svih, na, cele nacije i kažemo celog regiona, a danas je izrastao jednog tinejdžera, i kažemo izvrsnog muzičara i pevača, kažemo svirača i što je najbitnije umetnika. Momak koji će imati, siguran sam, blistavu karijeru, a njegovo ime svima vama poznato, dobro poznato jer on je dete Pinka, a njegovo ime je David Radosavljević koji nam dolazi iz Beograda. Dobro jutro, Davide. Dobro jutro, kako si? Evo, ti? Evo, spreman da razvalim da vam pevam ovdje i dužujemo zajedno. Tako je, to mi je drago, kažu spreman, tako će naši danas orlovi spremni da razvale tako i da uživamo sve kao što ćemo jutra. Tako je. Sjeća se klinac, kad si bio tu, misli klinac, mali si bio tu. Klinac, 10 godina. Da, nisi imao ni tetovažice, nisi imao, sad da. Si već... Pa sad sam porast, sad sam momak, sad sam dačko, treniram, naravno sve ono što ide uz tih tinejdžerske godine. Mm-hmm. Tinejdžer sam još 6 dana, pa uživam u tome, uživam još 6 dana, pa ćemo poslije da vidimo kako će da bude. Da, poslije što je godine na stariji punoletnik i tako, tako, tako. Ali moram da ti kažem, da ti čestitam eto na odličnoj pesmi, i to si sa, što si bio za pesmi za Eurosong, ti i Bojana ste bili tako fenomenalni, da kažemo mladi, ono, perspektivni, da kažemo malo drugačije ono što danas to mladi ne voli. Kako je, eto možda ono, ti pričaš, ti si 5. mjesto ili 6. osvojio, i ti ne možeš se setiš, davno je bilo Pinkovim zvezdicama, pa posle na All-Staru si bio, Pinkovim All-Star, tu si isto tako, do visoko kotiran. I sve bolje i bolje, eto možeš nešto malo vam kažeš, kako je tvoja karijera išla uzlaznom putanjom? Znate kako, nikad nisam bio, mislim to je čudno od mene, ali nikad nisam bio takmičarskog duha. Nikad nisam volio da se takmičim, ali uvijek sam htio da pokažem šta znam i šta umem. Mm-hmm. I kako drugačije nego u tom trenutku Pinkovim zvezdicama i na najbolji način da se i provučem i da dobijem sve što želim. Naravno, ja nisam znao da ulazim u Pinkove zvezdice, jer to što sam ja vidio na TV-u, ja sam mislio da dođemo samo da pevamo i idem kući. Mm-hmm. Stvarno, ja sam to mislio i kad su me pozvali da dođem za Beograd i tako dalje, tek sam tad shvatio u stvari šta se dešava. Ja sam iz Banja Luke. Banja Luke. Ovdje sam se preselio 2019. godine, od tada sam ovdje. Tada si i u Beogradu, ali obilaziš Banja Luku? Naravno, pa mislim volim stalno tamo da budem, ali ne volim da idem često, jer volim da vidim promjene koje imaju u tom gradu, jer stalno se dešavaju neke promjene, pa odem tamo poslije par mjeseci i uživam stvarno. Jeste, prelepa je Banja Luka, pozdrav za Banja Luku i za svi ljudi koji nas gledaju iz Republike Srpske i cele Bosne i Hercegovine. Davide, ti si završio to nižu muzičku, eto možda kažete šta se znaš? Znate kako, Tada sam razmišljao o tome i pravio sam sebi problem u glavi, razmišljao sam se i tada da li idem u srednju muzičku školu i tako dalje, ali stvarno što se tiče svega, samouk sam većinom. Naravno, išao sam na časove pevanja da bi poboljšao svoje pevanje, da bi jednostavno pokazao šta znam, ali sam uglavnom samouk i što se tiče i klavira i što se tiče većine tih stvari. Šta ja kažem, talentovan sam, volim da radim i volim da stalno učim nešto novo. Ali ti je neko iz porodice muzikalan? Da, da, mama, šalim se. tata je stvarno muzikalan. No, njegovim vodama sam išao od početka, to su bili teški narodnjaci, onda sam prešao na zabavnjake, pa sam sada opet narodnjaci, zabavnjaci, sve zavisi. A tata je pevač? Tako je. Ja, on tako se je. Bavi muzikom? I... Bavio se pre, sada se više bavi tim njegovim glavnim poslom, ali ovako, kad voli da peva i ovako uzima znači, da peva. Znači, talenat je od tate. Tako je, tako je. A lepota od mame. Tako je. Tako je. Dobro jutro, dobro došli od mene. Ja sam sipala sokić nama. Hvala ti što si došao. Siće i tvoja lepša polovina uskoro, bar što se tiče pevanja. Ja sam žela da te pitam, vi ste imali jako lep povod, pevali ste na rođendanu našeg velikog šefa Željka Mitrovića. Kako si se proveo tamo, da li ti je za prvi put da učestvuješ na jednoj, eto takvom, ne jednom takvom dešavanju, jednom tako lepom kusku povodu? Pa, prvo ću da pričam o tome što se desilo. Stvarno mi je mnogo drago što je Željko odlučio da pozove Bojanu i mene da dođemo da stvarno za njegov rođendan, naravno, i toj deci, da pomognemo i da usrećemo tu decu. Bilo nam je prelepo, samim tim došli smo tu u taj jedan restoran, svi su bili tu. Bojana smo odlučili da uzmemo mikrofon i da otpevamo par pesama za njih. Stvarno je prelepo bilo, oni su bili presrećni, koliko sam vidio, dosta poklona su dobili stvarno i bakšiša i svega toga i stvarno
što se tiče dece, ta deca su tog dana iz tog restorana srećna izašla i to je nama na kraju najbitnije i bilo. Naravno, nije prvi put da ovo radim, već dugi niz godina ovo radim, čak i u Banja Luci kada sam bio, kada sam imao 10-11 godina. Takmičili smo se za Pinkovi zvezdicama i dobili smo u polovini nekoj poklone slatkiše po tvoje kilaži. Što sam ja tada imao, 50 nešto kila, ali ja... Ja sam znao, ako ostavim ove slatkiše kod sebe, to će da bude haos. Imaćeš 60 kila. Će... Da, to će da bude haos. Ne samo ja, svi. I zamolio sam Pink da mi doda duplo još slatkiša i da odnesem deci u Banja Luci. Tu sam njih obilazio u tom domu. Imam baš ovdje i slike, prelepe jedne slike, stvarno svoje deci iz tog doma smo uspjeli da damo slatkiše, paketiće. Možeš poslati na Viber pa ćemo mi pustiti. Naravno, mislim, paketiće smo im dali, sve što smo mi mogli u tom trenutku, kako smo mogli da pomognemo, mi smo im stvarno pomogli. Stvarno je prelepo tada bilo. Sve ono što si primetio kod te dece, evo sad konkretno na rođendanu, kod velikog šefa. Neizmjernu dobrotu i ljubav. Ta deca znaju da smo mi tu da im pomognemo, da ih uzrećemo i sami tim oni nama to uzvrećaju. Nemili mi je bilo kada sam vidio male bebice koje se mazile, stvarno su preslatke. Isto mi se tako desilo u Banja Luci da sam došao i devojka jedna me odvela, koliko je imala možda 10-11 godina u tom trenutku, isto kao ja odvela me svoju sobu i sve je imala ovako od celog zida imala od moje novine, pa slike moje i tako dalje. Neočekivano, nisam znao, nije ni ona znala da će dođe. E, vidiš kako ta deca vraćaju duplo više ljubavi nego što im daš. To je stvarno malo potrebno. Tako je. Tako da hvala ti što ih usrećuješ i hvala našem velikom šefu što svaki rođendan obeleži i pokloni deci bez roditeljskog staranja i pažnju i ljubav. Najmanje je tu bitno pokloniti im poklone, njima je potrebna pažnja i ljubav, tako da zaista mu hvala na tome. Na koju pesmu su najbolje reagovali? Šta si im pevao? Pevali smo otprilike nekih pola sata, tako nešto. Odreagovali su najbolje na našu pesmu No No No, što smo sada pevali na Eurosongu, da. To je pesma za Euroviziju i što si još dobro odreagovali? Mnogo vole Natali, moju solo pesmu koju sam izbacio pre par godina. Baš ljudi dosta vole tu pesmu, onda sam odlučio njima da otpevam i stvarno su super odreagovali. Stvarno je bilo lijepo, usrećali smo ih i to je najbitnije na kraju dana. Kada smo kod pesme za Euroviziju, kakvi su ti utisci i kako komentarišeš pobednicu? To je baš velika i duga tema, pa znate kako reću, što kraće mogu. Što se tiče mojih očekivanja koje sam imao tada i tokom priprema i svega toga, jer su tada stvarno pripreme bile katastrofa. To je koliko smo se mi spremali, koliko smo mi radili svaki dan po 3-4 sata u sali, pa časovi pevanja, pa ovo, pa ono, znači, ono da već na pola toga hoćeš da se završi sve i tako dalje, ali baš kad dođe taj deo, onda još jače udariš. Tako je s nama bilo, hvala Bogu, i to se vidjelo na kraju dana na sceni. Stvarno smo se potrudili sve to lijepo da ispadne, ali nismo očekivali da će ljudi toliko dobro da odreaguju. Kao što je rekao i Bora, to je nešto novo što smo donijeli na scenu, ta pesma No No No. Nije novi žanr, ali nisu ljudi navikli na to, pogotovo od nas dvoje. I kada smo izašli na tu scenu, iskoristili svaki milimetar te scene i otpevali savršeno, da su ljudi mislili da smo pevali na playback, onda smo mi znali da smo odradili svoj posao kako je bio namijenjen da se odradi. Tako da, ali stvarno je prelijepo, bilo prelijepo iskustvo. Bila Bojana imala iskustvo, prije toga ona je predstavila Srbiju na dečoj Euroviziji. Ja nisam imao iskustva sa Eurovizijom i Bojana mi je čak i tada rekla, vidjet ćeš kako je ovo kada... Kada se malo više uključiš u to i tako dalje, vidjet ćeš kako je i stvarno je prelepo iskustvo. Naravno, opet ćemo samo... Opet, jel planirati sljedeće godine? Ne, planiramo sljedeće, ali smo planirali one tamo, da li zajedno, da li solo, vidjet ćemo. To smo juče pitali baš i Zeynu, da li planira, ona je rekla ne pravi pauzu. Što misliš, zašto je potrebna ta pauza? Uverujte mi da je potrebna ta pauza. Ti je teško bilo psihički, fizički da izdržiš sve to? Nekako, ajde da upoznamo malo ljude sa tim pripremama. Pa da, znate kako, psihički više je nervoza i rećemo spremnost, bila spremna da odradi sve u tom trenutku. Ja sam, opet, ja nisam imao tremu pre nego što sam izašao na scenu, jer opet bili smo spremni, ali u isto vrijeme
ono, kada znaš da izlaziš ispred tolike bine i da toliko ljudi gleda u tom trenutku, jer nije ti sve jedno. Nije, da. I opet onda moraš da znaš da moraš da odradiš kako treba. Mislim, meni je najgore nešto bilo druga, to jest finale je bilo. I ja sjedim na stolicu, izlazim na scenu i trebam da sjedim na stolicu i mene samo stomak presječe. Ali ne od treme, nego mi je samo zaboleo stomak odjednom. A to je neka trema počasna. Verovatno. Da. I ja šta ću, kako ću, ja vidim da ne mogu da ustanem. Ja pevam, verujte mi, ja razmišljam o tome, ali to se ne vidi. I ja rekao, jao Bože, samo da radim ovo do kraja. I po finali ispalo bolje nego polufinale, hvala Bogu. Naravno, mislim da treba ta pauza, zato što trebaš prvenstveno i ti da se oporaviš psihički i fizički, jer opet to su baš velike pripreme. Mi sve zavisi kakav ti je nastup, ali opet... Treba. Kapiram je, skroz je kapiram. Mi je to da vidimo, malo je to da predahnemo, da te čujemo kako ti sviraš i pevaš, da naši dragi gledoci uživaju ovoga jutra, jer kao što si rekao, da razvališ onako kako ti to znaš. Pa imamo kasnije još jedno iznenađenje koje će doći, ali... Koje će doći, iznenađenje stiže uskoro, tako da puni smo iznenađenja ovog jutra. A mi jedno čekamo da... David nama zapeva, a vi možda nam pišete, dragi gledoci, na 0677-003700, tablet je kod mene. Ako želite da pozdravite Davida ili možda postavite neko pitanje ili nešto da nam napišete ili evo da pogađate, evo do kraja dana, koji će rezultat da bude Srbija, Slovenija danas, ljudi, i da vidimo, ja ću to pročitati, pa baš da vidimo ko bude od vas, kažemo, najbliži ili ko pogodi rezultat, svakom čast. Za vas, naš David Radosavljević za klavirom. Uživo, izvolite. Ja imao bih šta da ti kažem za kraj, al plašim se da imam loš predosećaj, da i najlepše reči ove noći bi pale u ludo, da te njima zadržim, krajnje je, krajnje su ludo. Ja imao toga znam da ti da, al kasno je sad, kasno je da pokušam, kad svih godina ovih samog sebe sam svesno lagao. Što sam mogao i morao, sad da ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejala, mislila da sam pijan, mislila da si sanjala. Više ne bi volela. Svaka čast, bravo, Davide. Bravo, svaka čast. Eto, možemo da dođeš i da zajedno pogledamo spot tvoj od Bojene i onda da malo prokomentarišemo zajedno taj spot.
Dobro jutro, dobro jutro, poštovani naši, dragi gledaoci. Nastavljamo naš jutarnji program. Imali ste prilike da vidite prelepu pesmu i spot i u njima ove naše mlade, divne, prelepe talente. Pridružila nam se i Bojana Radovanović. Zdravo, dobar dan. Dobro jutro, ono što si stigla kao da čekamo predsjednika. Ja se izvinjavam, stvarno nije bilo namno. Ja sam na nogama od 7 ujutru, imala sam problem. Nisam mogla da stignem na sve strane. Sve te razumem, ne brini se. A i u Beogradu smo isto vreme. A i meni je svako jutro tako. Pa da, a i pritom, gužva u gradu. Ma šta mi, koja gužva? Ma nema gužva ovde. Kako nema gužve, da. A ja pitam malo pre nego smo se uključili uživo u program. Jeste vi brat i sestra? Bravo. Evo ga, 500. put. Da. 500. put. Jel vas pitaju to ljudi? Da, stalno. Da li smo brat i sestra, da li smo zajedno, da li smo, ne znam, nije više šta. Da, ali vi ste stvari samo... Vi niste brat i sestra i niste zajedno. Tako je, samo smo prijatelji. Da, evo... A što se nasmeje? Eto, Bojana, možeš ti da... Eto, Bojana će malo da vam... Evo, pošto je David se predstavio. Inače, Bojana je bila u Pinkovim zvezdicama. Ja se isto sećam kad je bila i ona mala. Da. Tako je, eto, i seća se kad je osvojila. To ti je najveći uspjeh, drugo mesto, tako? Da, drugo. Drugo. Ko je pobedio tad? Tada je pobedio Sergej Pajić. Sergej Pajić, tako i jeste, gledali smo to. Ti si već 9 godina na estradi. Da. Da. Pa to, za 10 godina mogu da kažem, sada je 20 godina moja. Možda, ne, ti napravi puno lecu, kao Sandra Afrika. Da. To je dobra fora, stvarno. Pa jeste to. To je uspeh, veliki uspeh. Vi ste zaista dvoje mladih, talentovanih ljudi. Tako brzo ste, eto, ušli u taj svet, estradni svet, a ostali ste skromni, prizemni, onako mora da vas pohvalim i da kažem normalni, što je za današnje vreme onako malo čudno. Pitala sam njega o njegovim utiscima sa rođendana velikog šefa. Bili ste zajedno, eto da pitamo i tebe. Kako je tebi bilo i kakvi su utisci? Kako je veliki šef? Joj, pre svega za celu manifestaciju, ja sam uvek osoba koja se odazove bilo kojoj humanitarnoj akciji, koja god može da se naći. Tako da, meni je to zaista bilo mnogo lepo iskustvo, ali mnogo emotivno. Mnogo emotivno zato što ona deca su divna, skromna, toliko su i nekako i divno vaspitani, baš se vidi da se vodi računa o njima i da se radi sa njima na kvalitetan način. Tako da iskreno, također sam i rekla da mislim da sem Željka to kod nas niko ne radi na takav način. I mislim da stvarno ljudi treba da se pridruže njemu i akciji i da stvarno pomognemo onome kome je to zaista potrebno. Vi ste to pevali, imali ste tu čast i mnogi to nisu prvo ni pretpostavili, pitali su vas da ste zajedno, da li nastupate zajedno, šta ste vi u stvari. Vi ste u stvari, evo ti Bojana, možda da kažeš, jedan duo koji nastupa zajedno, to je jednako grupa muško-ženska, tako? Da. Stalo ste vas dvoje u grupu, mislim to je duo, ne možda kažemo i grupa, ali eto. Da. Mi smo u duo grupi, nastupamo, radimo sve zajedno, snimamo svaku pesmu, svaki spot, svaki nastup odradimo zajedno. Iskreno da vam kažem, mnogo je lakše kada ste sa nekim nego kada ste sami. Jer uvek... Dve glave bolje razumiju. Naravno. I ako se desi u nekom trenutku da neko od nas klizne, uvek je taj tu da ga pogura i da nastavi. A samo duetske pesme snimate ili će... Da. Snimamo duetske pesme, ali naravno tu su i kaveri i... Tu su kaveri, možda nekad budu bile i solo pesme, naravno. Da, ali vas dvoje ste kao tim koji... Ali u tim istom smo timu, on i ja smo tim, naravno. Možda nekad budu solo pesme, možda nekad budu duetske, tako da... Podržavate se međusobno i prijavamo podrška. I onda da pitamo ko više kasni. Pa mislim, jel morao tada da se priča o tom? Pa pazite, ovo je prvi put u životu da se meni desi da sam ja negde kasnila, iskreno. Jeste. Evo David može to da potvrdi. Ja stvarno, znači uvek stignem i... Znači ti više kasniš, ona je sad... E, ali u tome je stvar, ne kasnimo oboje. Evo ja sam ovde bio dva sata pre vremena. Evo, možda kažeš ona, jel tako? On se uvek uspaniči da će da kasni. Da. I onda me zove pola sata pre nego što treba da budemo, ne znam, u studiju, u emisiji. I onda me zove i onda mi kaže, Bojana, ja ću kasniti, molim ti, javim da kasnim. I onda se pojavljaju u roku od 3 minuta. Uvek je tako, uvek je tako. A ko češće zaboravi tekst pesme? Ja. On. Ja. Koliko volim to da radim. Ja, pa niste svesni. A ga promeniš? Ma, naravno da ga promenim. Ili pustiš kao njih da prvi? Ne, on ga malo promeni i onda se okrene ka meni i kaže, kako kreće ovo? Ne, pevamo mi, znaš, ono publika ispred nas, sve super.
ukidali da... I ono, znaš, uvek mi kaže, naravno. A Bojan uzme telefon, sad ću ti kazati. Ne, ili se setim posle 3 sekunde, jer čekam da čujem instrumental, pa setim koja je pesma u stvari i tako dalje. Ali dovoljno smo navežbani sada da... Pa možemo i da čujemo malo, ajde, zapevamo, mislim, Bojana moći ćeš tako, idem Bojana odavde. I onda nastavljam da vas ispitujem, nećete pomoći. Hoćeš odavde ili odatle? Kako je vama lakše? Kako je vama lakše? Kako je vama lakše? Eto, da se mi namestimo. Uživajte ovoga jutra, Bojana Radovanović i David Radosavljević. Ima šta se odavljamo spremljeno. Bolje da me pustiš, nisam ja odavno hodao po zemlji sam. Na sedmom sam nebu, sa njom evo dugo, tebi nemam šta da dam. Za dobro tvoje, vjeruj mi to je, dođi sebi dok još imaš kome. Srce svoje pokušaj da skloniš, dok ti ljubim usne noći ove. Nemoj da me zavoliš, dođi sebi dok još imaš kome. Srce svoje pokušaj da skloniš, dok ti ljubim usne noći ove. Toliko loši, ajte. Ovo je za jutro, eto, ovo je... Za jutro je super. Ovo je za jutro, super, nema svakom. Moram da kažem da ste ovako mi preslatki, prelepi, ti si prezgodna. Hvala. Treniraš? Treniram, da, ali od skoro. Od skoro? Ja sam inače tip, mislim, u stvari nisam sportski tip i nekako sam uvek izbjegavala i teretanu. Iako sam ja 7 godina trenirala tenis, išla na svakakve sportove, ali prosto u teretanu čovjek nije mogao da me natrenira. Ali batalila si se reketa, uzela si mikrofon. I onda je krenuo ples, pevanje i onda sada... I onda je krenuo trening. I onda je krenuo to plesati i pevati. Baš moram da pohvalim Ivanu Bum, sinoć je bila na trgu. Imala je fenomenalan scenski nastup, da ste vidjeli. Da, zaista je bila na vrhunskom nivou. Ja sam onako baš bila u šoku, prvi put sam imala prilike da je gledam onako. Jeste, evo ovim putem moram pozdravim i Bojanina tatu kog sam upoznao. Da, kako morao poznam se. Veliki pozdrav. On je mene, mislim, prepoznao sigurno, ona rekla treba gostuje kod nas i tad sam imao neki sastanak. I još sedim tu, pijem piće, naručili ručak. I je naručio Boraniju, znaš kakva je bijela Boranica. I sad ja došao, platim, kaže, plati ovaj čovjek. Ko je, mislim, Dragan, kaže, ko je sad? I ona kaže, pa eto, kaže, njegova ćerka treba gostiti kod tebe, Bojanu. Rekao, evo vidiš, stvarno priča čovjek, upoznali se. E, ja Bojanu sam prvi put imala prilike da vidim baš kod našeg velikog šefa i ja sam se oduševila. Tad si je prvi put videla. Možda si ti nju i videla kad je bila manja, ne znam za to ona. Možda bi mogli da i da pogledamo jednom u emisiji neki od tvojih nastupa kada si... Ja se sećam, ja znam, eto, seća se drugo mesto osvojila, samo ne znam koje te sezone. I stvarno je super bila Bojana i ta cijela generacija, cijela ekipa i Davida se sećam. Mislim, mi smo tad njih, ja se sećam zato što smo mi u zadruzi, smo gledali. Da, znam, sećam se. Su pustali to petkom i mi smo svi imali svoje favorite i navijali smo i tako na tom. Ko je tebi bio favorit? Kad? Pa ne mogu da se setim te sezone, svi su mi ono bili super, znaš, podeljeno je bilo. Ali eto, ti si, da kažemo, iznenadila tu i visoko drugo mesto. Tad je Mali Pajić, tako je on je bio već i on je bio jedan od favorita. U stvari, bilo je tu super pevača i možda neki koji su čak i bolje pevali od njega, koji su imali bolju tehniku pevanja i ono, kažemo, ali on imao neki scenski nastup i drugačiji je bio. Tako je, sećam se tada. Ali stvarno je bilo ozbiljno dobrih pevača jer je ta sezona namenjena da se takmiče najbolji među najboljima. Da se takmiče super finalisti, finalisti sve 4 sezone do tada u jednom velikom takmičenju. Znam si kada bi to napravili s realitijem. Tako. Iskreno bio bi šok. Da, da. Ali, eto, mislim, stvarno bilo je zanimljivo, bilo je neočekivano, iskreno, jer ja... To je onda zasluženo da si ti bila tad najbolja, znači, među najboljima. Ali ja stvarno to nisam očekivala. Nije, stvarno ona očekivala to, ali si... Ja stvarno, zato što imali smo, došlo super finale, i ja sam sad očekivala
ja ispadam u prvom krugu prozivanja. Sigurno, osvajam neko 9-10 mesto i to je to. Ja nisam ponela uopšte preslaku, pošto smo pevali 3 puta, nisam uopšte ponela šta ću da obučem. Spremila sam ja te 2 pesme ostale, ali to je bilo samo čisto ovako usputno. I prolazim ja drugi krug, ja nemam šta da obučem. Za svaki slučaj, mama mi je ponela neku samo crnu dugu suknju, pošto sam pevala baladu. Obukla sam to, dolazi treći krug, prolazimo Sergej i ja, samo Sergej i ja. Ja sad stvarno nemam šta da obučem. Znači, jedino mogu da izađem na scenu u onome u čemu sam došla taj dan na snimanje. I tako je bilo. I tako je bilo. Tako je bilo. Pa dobro. Šta da zra... Viš, ali bilo je sudbina. Simpatično, bilo je baš puno i adrenalina. Mislim, evo sad kad se setim i kada se prisjećam toga... Trema bila velika. Baš, pa jesi. Ja si bila najveća trema kad si stajala, pa si ti pobednik. Pa jest. Znam taj osjećaj. Možda se srušiš u sekundi. Da, da. Znači, ja sam bila isto druga. Malo ti je ono to drugo mesto i nije gubitničko, ali opet... Veliki je uspeh, ali kada se nađeš u toj situaciji, onda nije sve jedno. Nije ti sve jedno kad nisi već prva, ako si već tu, razumeš, ali dobro, nikad to nema pravila za karijeru i za uspeh, ali zato te i pitam, jer znam taj osjećaj kad ovo bude njih 100 i samo ostanete i treba nekom da podigne ruku, a ti nisi taj, pa onda kao ne znaš da li da se radeš ili da plačeš u tom momentu. Ali dobro, vi ste svakako pobednici sami po sebi i sa svojim talentima i sa svojom, eto da kažem, prirodnošću i tim potencijalima koje imate. Da li planirate neku novu pesmu zajedničku? Kakvi su vaši planovi i leto? Gde ćete provesti? Ovako, što se tiče planova, ovako, stvarno... Bog se smeje, kako je. Mnogo toga planiramo, ali znate šta smo Bojana i ja skontali, o tome smo baš pričali pre neki dan. Od planiranja ništa. Znači, mnogo planova imamo, naravno i mnogo i radimo svakako, ali nećemo da pričamo o planovima. Najbolje ću da ne baksuziramo, jer stvarno imamo velike planove koje želimo stvarno da iskoristimo i odradimo do kraja i da sve to ispuni i odradi kako treba. Tako da bolje da ćutimo sad i da kažemo da uživate i da nas slušate. E, pa tako je najbolje, kažeš, pripremamo, uživat ćete, čućete, sad šta, tako ja kažem, u petak pripremamo Boki ja nešto jako veliko i dobro. Sigurna sam da će publika biti jako iznenađena, ali nećemo da vam kažemo šta. Tako je, ali naša publika, eto, kaže, stigla je poruka od Dene, znači će, kaže, slatka numera, lepo, pevaju oboje, može još nešto. Ajmo sad, čujemo, može jednu solo da opeva, eto, može sad jednu ti, jednu ona i možete još jednu duet, eto, vežite tako 2-3, malo, eto, da ljudi uživaju. Jer sa nama... Kako vam se zove duo? Tako, po imenima je samo ili imate duo? Da, Bojana i David. Evo, Bojana i David ovog jutra sa vama, naše Pinkove, nekada zvezdića, sad su već ozbiljni tinejdžeri. Idemo. Aha, ja krećem. Aha, ti krećeš. Znam, za jedan grad zove se Beograd. Znam za jedno ime, ali tu ne spominje me. Znam za jedan grad gde si večno mlad. Znam i jedno srce što ga proklinjem. Jednom sam probala te tvoje usne očemera i ko će samo svirajte, uživamo, da uživamo malo. Ajde. Morat ćemo samo da pravimo male pauze između pesama da vi se našli. Ništa, mi ćemo da pričamo. Šta vi radite? Evo, dobro, vi kapite. Evo, baš kako dobro. Samo sekundu. Samo lagano, bez žurbe. Eto, Bojana, u koju školu ideš u srednju? Ja sam završila srednju školu, sad sam na fakultetu. Studiram na fakultetu za medije i komunikacije. Digitalni marketing. Opa, svaka čast. Nekako sam i dalje u tome, a nije baš povezano sa pevanjem i to je baš ono što sam htjela u stvari. Ali te zanimaju mediji? Da. Zanimaju me mediji, ali ne novinarstvo,
nego me zanima baš digitalni marketing. I kako sve to funkcioniš. Super. Tako da je to baš... To i nas zanima, iskreno. Možemo solo, pa možemo neku... Kad budem naučila, doći ću da vam prepričam. Može, evo. Solo, pa ćemo da neku... Duje, može. Samo vežite, da, slobodno. Konobar ne žuri, ne gledaju sad, ne donosi račun da se plati. Ako možeš vreme, vrati u nazad, da je vidim, život ću ti dati. Znate da si ljubav hteo, Nataša, i to me za... Ja ne znam. Ne znam, ajde dobro vidite što su spremili. Ajde neki duet. Možete, ajde, šta god ste spremili. Tako je, dragi naš. Imate vi neku muzičku? Ma koju god hoćete vi, šta vi, super, sve super, pevate. Sad ćemo da vidimo šta se možemo da duetati. Ajde, dok vi pripremite, pratite Evropsko prvenstvo, fudbal? Ja iskreno ne pratim, ja toliko ne znam šta se radi na fudbalskom terenu. Ja ne znam, stvarno ne znam. Ja ne znam. Baš nemam. A evo, ko će pobjeda na Srbije ili Slovenije? Srbija. Normalno, tako. Navija se za našu državu svakako, ali ne znam da... Ne razumem se. Ne razumeš se. E, ali dobro, možda... Eto, moramo malo da budemo i u duhu Evropskog prvenstva. Naša reprezentacija posle 24 godine nastupa. Danas, posle 24 godine, igra opet protiv Slovenije. Vidit ćemo kako će rezultat da bude. A mi uživamo od ovoga jutra, sa nama Bojana i David. Da sam pio, pio sam, sve sam reke popio. Prešlo mi u naviku, od kad sam te ja izgubio, od kad sam te ja izgubio. Da sam krala, krala sam, sve sam reke pokrala. Prešlo mi u naviku, od kad sam bez tebe ostala, od kad sam bez tebe ostala. Nema, šta evo kaže, bravo, bravo za goste, veliki pozdrav. Hvala puno. Veliki pozdrav za naše gledalce. Veliki pozdrav za sve. Možete da nam kažete gde sledeće nastupate, gde ljudi mogu da vas čuju, vide? Ste krenuli sa nastupima ili... Krenuli smo, polako smo krenuli sa nastupima, ali za sada ne znamo šta ćemo još. Tek kreće letnja sezona, ali sve što i budemo objavljivali, objavljivat ćemo na našim Instagram profilima. Jel imate zajednički profil? Imamo, da, imamo zajednički. Tako, zajednički imamo privatne. Imamo privatne, da. Kako je zajednički upisan? Bojanik s David Donjstrta official. Opa, dobro. Evo, kaže, deca pevaju fenomenalno i toliko su kulturna da nemam reći. Bravo, za njih pozdrav od mene i čupka od Aleksa. Hvala puno. Hvala vam puno. Hvala vas, gledalci. Veliki pozdrav i za vaše roditelje. Naravno, to ništa ne bi bilo bez njih. Naravno. Eto, možete i vi ako želite nekom da se obratite. Možemo da se obratimo. Ćao, mama, ćao, tada. Volimo vas puno. Ćao, Boki, ćao, Jelena. Bez vas u ovom životu ništa, ja da vam kažem. I veliki pozdrav za sve naše gledalce i naše obožavalce, naravno, fanove. Hvala puno na svemu. Očekujte dosta pesme, očekujte dosta stvari u budućnosti. Ja moram da se, evo, pitan sad, ko vam je bio, ono, kad ste
počinjeli kad ste se takmičali, onaj uzor od pevača, ste imali to? Kao, e, volao bih da budem kao on ili kao da budem, imam takvu karijeru? Marija Šerifović i Goca Tržan. Eto, da vidim. Dino Merlin, Saša Kovačević, jao, našao si mene to da pitaš, a ja sve. Sve. Ja sam teo skao svi da budem. Ne, stvarno. Pa dosta sam baš slušao muziku kad sam bio mlađi, ali reći ćemo Dino Merlin i opet ta želja mi se ostvarila i nastupao sam sa njim 3 puta u areni. Stvarno, sve čast. On, mislim, to je čovjek koji je za mene stvarno legenda. Meni je on fenomenalan i zato što većinu tekstova i sam piše. Znači, frapirala kakve su to tekstovi, kakav je to mozak. I uglavnom mu se tekstovi nešto puno i ne rimuju, ali su toliko pevljivi i imaju poentu. Ja mislim da su to baš neprevaziđeni hitovi. Da, ima dosta teorija kada je on u pitanju, tako da ima tu svega. Hvala vam što ste bili naši gosti, što ste nam ulepšali jutro. Sigurna sam da ćemo se još družiti. Obavezno. I pratit ćemo vaš rad i dalju karijeru. A mi pratimo i dalje karijeru naših elitista. A ko će to komentarisati? Jedan roditelj od naše zvezde realitija uskoro siže u studio, a do tada gledajte Pregled noći.